i mislim da smo uspešno i vodili sednice i uopšte i pripremu njihovu koja je i tekako zahtevna. Zahvaljujem se i odbornicima i svim učesnicima u radu sednice Skupštine. Zahvaljujem se stručnoj službi Skupštine koja je dala svoj maksimum i ispoštovala sve zakonske rokove oko zakazivanja i održavanja sednica Skupštine. Ja stvarno, ako generalno uzmemo primere nekih drugih skupština i državnih parlamenta, znači gde se mogu videti svakakve scene, ja stvarno mogu da izrazim zadovoljstvo da i u prošloj i u ovoj godini, uopšte od početka, ne kažem, ovog mandata, je skupština, gradska skupština grada Vranja funkcionisala stvarno na jedan besprekoran način. Lično smatram da predsednik Skupštine Dejan Tričković izuzetno dobro vodi sednice Skupštine, a moram da izrazim i zadovoljstvo, da kažem, i ponašanjem odbornika, pre svega vladajuće koalicije, zadovoljstvo u smislu redovnosti, dolazaka i prisutnosti na Skupštine, a s druge strane zadovoljstvo i kad su u pitanju odbornici opozicionih stranaka, jer mislim da pored nekih možda sporadičnih diskusija ili primetbi na rada, stvarno u toku ovih 30, govorim i za prošlu godinu od početka, 30 sednica koliko je održano, da stvarno nije bilo nikakvih incidenata ili nekih težih reči, da ne pričamo o uvredama. Jedina možda zamerka koju bih mogao da iznesem, a tiče se pre svega opozicionih odbornika, to je, mogu reći, manje više njihovo neredovno prisustvo na svim skupštinama. Smatramo da je skupština normalno i u potpunosti funkcionisala u prethodnom periodu, a naša odbornička grupa je dala jedan značajan doprinos u donošenju veoma bitnih odluka. Mogu slobodno reći da odbornička grupa koju ja predstavljam ima u svom sastavu određeni broj odbornika koji su u prethodnom periodu bili na izuzetno značajnim pozicijama i koji su maltene rukovodili gradom, tako da svojim diskusijama su dali značajan doprinos u usvajanju planova i programa javnih preduzeća i ustanova u prethodnom periodu. Mi smo generalno bili protiv skoro 90 i nešto posto, možda 97-98% odluka koje nam nosila ova skupština, bili protiv. Davali smo mnoge sugestije, mnoge predloge, mnogo amandmane, to od strane vlasti nije prihvaćeno. Za neke odluke i glasali. Verujte da, evo danas ste na prilike da vidite da predsednik skupštine odlučuje kako je njemu volja. Generalno nije bilo poštovanja procedure, odnosno nije bilo poštovanja poslovnika. Danas sam ja baš pričao o tome i mi smo njima argumentovano iznali njihove greške, odnosno dekretno.